Policijska istraga je pokazala da je ona ubijena, ali za njenim posmrtnim ostacima se i dalje traga. Sumnja se da su malu Danku Ilić ubili Dejan Dragijević i Srđan Janković, radnici Borskog vodovoda. Danas je otac Dejana Dragijevića, osumnjičen da je sinu pomogao da sakrije telo devojčice, izašao iz pritvora. Tim povodom portal je posetio majku ubijene Danke i Ivanu. Ona nije htjela da komentariše ovu vest. Čula sam različite priče, da je kriv i da nije, a od policije nemam nikakve informacije, saopštila je majka. Dodaje da je šokirana i razočarana pričama ljudi iz Bora koji šire laži da je otišla u Nemačku i da se razvodim i da sam bila sa direktorom vodovoda Goranom Pavićem. Nisam otišla nigde, tu sam. Ljudi su me zvali u 2 sata posle ponoći i maltretirali i pretili, morala sam da promenim broj više puta, sve su to laži, nije istina da sam pobegla niti da se razovdim ni da sam imala aferu sa Goranom Pavić. Kaže majka ubijene Danke Ilić.